Evo imamo jednu prostu računicu koju može svako da izvede. Tražiću u hidrometeorološkim izveštajima protok Visočice i Temšnice. Ona je na ulivu Temske negde proseku 25 kubika, to je prosek godišnji. Temska nekad ima i 500 litara u sekundu, ali nekad ima i 250 kubika u sekundu. Znači, prosek je 25. Ako toga odbijemo toplovsku reku koja je 1/3, ostaje nam prosek Visočice od 15 kubika u sekundu. Kad izračunamo koliko sekundi ima u jednoj godini i pomnožimo sa time, dolazimo do brojeva koji se kreću zavisno od tog proseka koji varira, nije svaka godina ista, od 450 do čak 610 miliona kubika. A kapacitet jezera je 170 miliona kubika. I on sa 170 miliona kubika pravi tu projektivnu struju. Znači, tri puta više vode se gore slije. Šta bude s tom vodom? Znamo da niz biološki minimum Visočici prođe oko 2 miliona kubika, to je 600 litara puta opet onaj broj sekundi na nivou godine. Znači, samo 2 miliona kubika. To nameće još jedno pitanje koje bih hteo da dotaknemo. A sve ovo ostalo prođe dole. Znači, ako je ta voda daleko veća od 170 miliona kubika, to je još jedan dokaz da ona prođe ovde i da ne može da radi onim režimom. Pogotovo što su njega napustili, imamo situaciju da radi nedeljama. Centrala radi nedeljama, vodostaj je visok, a moramo da znamo da vodoprivreda u svojim prosecima nivoa Nišave, nivo od 40 kubika smatra srednje visokim vodostajem. Znači, vodostajem koji je opasan. Znači, mi ono što imamo u proleće, posle letnih pljuskova, posle topljene snega, imamo čitave godine, jer ovo je 45 kubika plus 3-4 kubika iz Nišave, znači stalno imamo tu opasnu veliku vodu. To je osnovni problem. Vratiti se na režim rada i ne pričati da ta struja koja je 80 gigavat sati u odnosu na 40.000 gigavat sati koliko proizvodi Srbija, nešto znači i da ona nešto pegla. Ona pegla samo te živote tih ljudi koji ovde poginu. Znači, neko treba da izvaga tu korist i tu štetu i da nam više ne priča i da nam bude zaklonjen iza toga što je EPS država u državi. Jednim pitanjem bi, čini mi se, rešio sve. Da li bi iko od tih rukovodilaca, ljudi iz EPS-a, iz hidroelektrane Pirot, koji su takođe i roditelji, i dede, i babe, pri takvoj velikoj vodi doveo svoje unuče i pustio ga da se ovde šete i da se igra? Samo na to neka odgovore i neka zamisle da to detencije koje su udavilo je njihovo dete. Sve će da im bude jasno i znaće šta im je posao. Kao što je posao našeg gradonačelnika dok je sedao ceo mandat u upravnom odboru EPS-a bio da rešavaju ove probleme. Zašto to nije rešeno? To je pitanje za njega.